Jedan od trenutno najpopularnijih pevača narodne muzike, Aco Pejović, sinoć oduševio indijsku publiku. Na prepunim terenima kulturnog centra svojim prepoznatljivim numerama zatvorio je još jedan Scena Fest. Očekivaće i dobit će ono što su dobili svi ostali ovih zadnjih nekih dva meseca velike turneje, tako da neće ništa manjkati ni paliti. Puno pozitivne energije, dobre svirke i to je to. Puno mi je srce što naprosto dobio sam priliku da učestvujem u nečemu što će ono kao ostati za sva vremena i da pevam pesme nekog koga je teško pevati i ja sam samo pokušao da malo dočaram tu neku njegovu dušu i emociju koju je on osjećao, što ja mislim da je nemoguće, ali eto, ja se potrudio koliko toliko, tako da nadam se da sam uspeo bar jedan mali delić da donesem te njegove duše. Ja uvek imam u fioci ono spremnih pesama za ceo album, ali sve kao danas, sutra i vidite u zadnje vreme da nešto slabo ko izbacuje albume. Sve se nešto svodi na jednu pesmu pa onda te neke singlove. Ne znam, vidjet ćemo, možda bude sad, već kreće, od večeras kreće opet ludilo, do 20. augusta bukvalno svaki dan radim, tako da verovatno tek septembar mesec nešto novo budem izbacio. A ja Indiju volim, ja volim ovdje da dođem, ovo je jedan divan narod i pitom narod, ja volim takve ljude i takav narod što nekako ti ulivaju lepu sigurnost, svi su kulturni, vaspitani, dobar dan, dobro večer, to su neke stvari koje ja jako poštujem i kod mladih i kod starih ljudi. Nekako se onda lepo i osjećaš. Volim Indiju i nije prvi put ovdje na festu, da, ali u Indiji sam mnogo puta radio na početku karijere i kakav, mnogo puta. Evo, veliki pozdrav za sve gledalce vaše televizije. Volim vas, ljubi Aco Pejović i volite Indiju i mislim da je ovo pravo mesto za život porodice i ljudi koji hoće da žive porodični život. Ljubim vas i volim. Mnogobrojna publika je uživala u Pejovićevom izvođenju. Na terenima i tribinama bili su i mlađi i stariji, a svi zajedno došli su da se opuste i zabave. Očekujemo uzbudljiv provod, obzirom to da je sad u Beogradu isto bilo, bila sjajna žurka, očekujemo da će tako biti i večeras. Naravno, očekujem dobar provod. Inače, danas mi je rođendan, tako da sam izašla sa ćerkom da provedem lepo večer. Obožavam ga i volim da čujem njegove pesme. Organizatori opština Indija i kulturni centar zadovoljni su festivalom i gosti i posetioci otišli su zadovoljni. Svako veće Scena Festa imalo je svoju publiku. Mislimo da je ovaj festival jedan od najboljih koji je ikada bio u Indiji. Ogroman broj ljudi, prelepi utisci iz Indije, slika iz Indije poslata u svetu, predivna, i mislim da je ovo definitivno ono što krasi Indiju. Dakle, ne samo industrija, ne samo sport, evo vidimo i dobra zabava, najbolji izvođači iz bivše Jugoslavije bukvalno su u Indiji bili, utisci su predivni i nadam se da ćemo i u narednih godina, odnosno siguran sam da ćemo u narednim godinama slično organizovati i da će Indija po ko zna koji put pokazati zašto je najbolje mesto za porodicu i zašto je najbolja opština u Srbiji. Evo, iza nas se čuje upravo Aco Pejović, publika je, možemo reći, prezadovoljna. Dovoljno da vidite koliko je ljudi na koncertu i da znate kako je pun pogodak što je Aco Pejović došao ovdje. Dakle, ljudi i prisutnost, broj ljudi zapravo govori koliko je ovaj koncert uspješan i koliko je dobar potez što smo doveli Aco Pejovića. Aco Pejović je zaista zvezda, fenomenalan pevač i evo, pogledajte kako ovo izgleda, zaista je fenomenalno. Da li ovakvi festivali mogu doprineti da se očuva muzička kultura u malim sredinama kao što je naša? Pa ne bi se složio da je Indija mala sredina. Indija je velika sredina, velika u svakom smislu te reči, nije samo teritorija, broj stanovnika, parametar koji određuje da li smo veliki. Mi smo veliki i srcem i dušom, sve ono što pružamo našim građanima, sve ono, sami tim ljudi koji žele da dođu u Indiju, da nastupaju, da vide Indiju, govori u prilogu tome da sve ono što radimo daje rezultate. Mi smo zaista ponosni na tome i sigurno ćemo i tako nastaviti u narednim godinama dovoditi isključivo najveće zvezde, zato što to Indijčani i Indija zaslužuju. Napomenemo i to zašto da nije lako organizovati ovakav festival. Samo ova scenografija je zaista veoma komplikovana i zahtevna. Možda jeste. Mnogo posla. Možda jeste.
jeste komplikovana, ali ništa manje od toga ne prihvatamo. Tačan broj posetilaca znaće se narednih dana. Kako saznajemo, veoma brzo počeće i pripreme za novi 23. festival u Inđiji.